ti to je bisno. Meni su pričali stari glumci, ono, neki im je laka crna zemlja i sve, ali nek se malo i nose. Jer su me učili pogrešne vrste etike. Kaže, ne možeš otkazati, nešto je bila neka predstava, 17 karata prodato. Ja kažem, neću da idem kući, neću da igram možda. Kako možeš? Taj i taj je igrao u Narodnom pozorištu za jednog gledaoca. Sram ga bilo. Čast je igrati za jednog gledaoca na ruševinama, u bolnici, u bilo kom alternativnom prostoru koji je pozorišni. U Narodnom prodata jedna karta za predstavu na velikoj sceni, bi upravni odbor sutra se vidi zašto je ta predstava na repertoaru. Osim pozvati tog jednog čovjeka koji je kupio kartu na piće u bife, sve ostalo je besmisleno igrati predstavu za njega. Ali ne, od toga su nama napravili etiku. E, nije etika. Kad ne ponesete bistu, koja je scenografija u predstavi, ako ne radi dva reflektora bitna za predstavu, a to je umetnički deo predstave koji se režira, ja neću da igram predstavu. I mislim da time pre čuvam svoju profesiju, nego neko ko kaže, ma ja igram a priori, predstava se ne otkazuje. Ne, predstava se otkazuje, ja nisam neurohirurg, da će neko da umre ako ja ne dođem na posao. Malo mi sebe mnogo ozbiljno shvatamo, mi glumci. E, to su pogrešne etike kojima smo učeni.